Evo, trener malo pokazuje šta treba. Nazad! Saviješ kolena, klizaš, vođiš rolere kako hoćeš, mučkaš pak, glava gore. Jasno? Morate da savijete kolena. Jer na ledu ne klizaš sa ispruženim nogama. Onda okej. Hvala. Lagano, nisam ti rekao da žuri. Ali to. Stavi kolena. Stavi kolena. Glavu gore, Ilija. Andrej, kreni Andrej. Marko, beži ti loptica, juriš sve vreme lopticu. Mučkaj, mučkaj. Butik, stavi se u kolenima. Andrej, lagano. Lagano, ne žuri. Evo ova. Loptica je ispred tebe. I tu sam ja da izvuku. Stavi kolena, Luka. Luka, stavi kolena, ne moraš da žuriš ti. Kreni. Stavi kolena, nemoj da žuriš. Šutnem loptu. Nemoj da žuriš. Aleksa, nemoj da žuriš. Aleksa, vrati se vama. Aleksa, čekaj, Aleksa, dođi vama. Između rukavica, ne samo pas. To je Mare, bolje sporije, ali tačno. Glava gore, mučkaš pak u povratku. žuri, Marko, ne žuri. Znam da hoćeš da se dokažeš sa zadu. Ako ne uradiš pravilno, ništa nisi uradio. Ne žuri.
da žuri. Nisi mi odgovoran za njih. Reni. Odgovoran. Aj čao. Sjeti telefon. Spori, Malečiću. Ne možeš da ispratiti. To je to, prekidam pa sad kad bude ponovo igra.